Dobar dan, dobrodošli u moj novi. Imamo snimak, danas sam radio neki deo Lidla, samo da vidite ukratko šta je neke cene da uporedimo i tako da ne saberu. Naravno, ja sam se ovdje pripremio, kao što sam već običao svima, da se pripremio ovaj discount, ovaj ICSL markete i naravno Lidl. Cene, da vidimo šta se dešava i tako dalje. Ono što sam primetio sada, to je da vam kažem iz prve ruke, znači kafa je na plaži 4 evra, kao što vi znate, sa ležajkom. Otprilike su cene slične kao u gradu, 5 evra je recimo club sandvič, hot dog je evro i po 2, mali giros 2,5 evra i tako. Najnormalno ništa, sad tu nešto nije promijenjeno, u principu vi u Beogradu da pojedete neki giros košta 350 tisuća za 4 dana. Znači nema što, ovdje je veliki giros 3,5 evra. Ili 3,80, zavisi sad od radnje do radnje, naravno. Ono što u Porali je uvijek malo drugačije od svih mjeseca, to je što ste bliže centru, znači prema crkvi, to je sve skuplje. Naravno, čim malo odaljite se od centra, to su cene jeftinije, važi za ove manje radnice i tako dalje i tako dalje. Ove, drugar je imao juče jednu situaciju da je kupio jaknu sa 120 evra, dve ulice niže, naravno, od centra, a u centru, verovali ne, košta 260. To je nešto što ne možete shvatiti, ali je to tako. Znači, ako ugrabe, ugrabili su, ako ne, nikom ništa i to. Kaže, imate postupan snimak, sam uradio iz Lidla, pošto ne može baš tamo za snimak, naravno, po obezbeđenje, to prate vas i tako dalje, tako dalje. Ali dobro, jednostavno, to je takva situacija. Ele, od 25. augusta do 31. to je ovaj deo. Znači, imamo 5 litra maslinovog ulja za 20. i 1 euro, to je stvarno džap. Sladoled je ovi kao što kod nas, još jedan XXL, kao što znate u Lidlu, to je 2,79. Malo su neke stvari skuplje, recimo to je piletina. Piletina je nevjerojatno skupa ovdje, mislim da oni nemaju dovoljno tih farmi ili svega toga, pa onda iz tog razloga su malo cene drugačije od nas. Mislim, nije malo, recimo kilogram filea kad nije na popustu, pa ovdje je to nešto 12, 13, 14 euro neko. Ja sad ne znam kolika cena u Beogradu, a znam kad je bilo na popustu oko 556 dinara. I ovdje kad je na popustu zna da bude dobro, mada sad imaju neke kombinacije, neke čudne. Evo vidite ovako, recimo, ovo je pileće file, ali 700 grama. Znači nemaju kilogramska pakova. Malo su oni tu sada počeli da pravite kombinacije, malo skinu 100 grama, kao i kod nas. Ostalo ništa, to nije nova priča. Sada, recimo što se tiče discount market je firma koja parira Lidu. Parira Lidu i to dobro, znači prati ih u stopu, čak su nekada znaju da budu toliko jeftini, to nešto nevjerojatno. Ja sam juče kupio Oreo čokolado 100 grama Milka za 65 centi. To nema nikde. Recimo jedna od. Onda pogledajte šta me recimo mnogo zainteresuje, ne znam koliko je kod nas u Beogradu. 2 evra je kilo grožđa u radnjama, evro je na ulici kod ovih ljudi što donose i tako dalje. Smokve 2 evra kilo kod njih, 3 evra je u radnjama. A prošle godine kad sam bio u Lidlu, kad smo se vratili sa odmora, 80 dinara je bio komad smokva. Jedan smokva 80 dinara. Sve imate, znači se, evo zašto pariram, govorim sad, kao što je Lidl ima tehniku, tako ima i market, neke stvari, neke gedore, šakirice, neke čarapke naočine, tako da je tako motorna ulja, sve su to neke stvari koje, sad ovaj katalog imate, na otprilike 7 dana se menjaju, cene non stop se nešto menjaju, non stop je nešto na akciji i tako dalje. Šta znam, generalno mislim da smo tu negdje sa nekim cenama, litar mleka je evro. 120 dinara kod nas u Beogradu. Ajde sada maksima najjeftinije to mleko, inače kravice i ostale to je isto prilike 1 euro. Oni nemaju dobar jogurt ovdje, barem se mi ne sviđa, to je neki jogurt, neki kao neki ajran. A to je razvodnjen neki jogurt, to je nešto bez veze. Bolje ne uzimati to, bolje da uzmite lepo kiselo mleko. 3 komade imate za euro, 30 euro, 40, kad je na popustu, kad nije na popustu, euro 70, 80 i tako dalje. Zavisi šta želite. Rolovano pile, evo recimo kompletno,
za kilogram 6,50, to je mislim cena kao i kod nas, ništa ne radi. Imate dosta kod njih u diskauntu, Marko, imate gotove jela. Gotove jela koje su vrlo, vrlo pristupačna cena, tako da možete da komotno jedete i iz toga upakujemo sve donesti, tako da nije to, verujte mi, nikakav veći trošak nego kad bi sjeli da pojete na ulici neku picu. Inače, velika pica je ovde 12 evra, 50 cm sa litar i po Coca-Cola. Coca-Cola je recimo zrinja stvar, od euro 40 do, u stvari nema ovde, to je u Pivkohoriju, u Pivkohoriju je euro 80. U Pivkohoriju je sve skupio za pola evra, minimum, i ide do evra. Znači sve kompletno, na ove cene, sad bilo koju cenu da vam kažem, evo recimo da nađemo, ne znam, hleb, nini bit, pola evra gore. Znači to je neverovatno. Šta sam još želio da vam pokažem? Ovo je sad, znači kažem, novi katalog. Ono što je vrlo zanimljivo, to je ulje 10 litara 26 evra, znači 2,60 na veliko dođe litar suncokretovog ulja. To je ovde već otišlo mnogo, mnogo daleko. Ovde je gorivo evro 75, evro 80, što ste bliže solunu, cena je manja, ima i za evro 55. Litar dizela, govorimo o dizelu, znači litar dizela. Ovo drugo nisam ispratio, verite, da vas ne lažem mnogo, ali ćemo snimati u povratku, naravno. Evo, krofne, 37 centi, 37 centi, krofnice, one kao iz Lidla kod nas, koliko su kod nas, 50-60 dinara. Kažem, to je ista cena. Sir upakovan, sir 750 grama, mirbone je 4 evra. Da, 4 evra, gauda 750 grama. Kod nas je najskuplja, ja mislim, ne znam da postoji skuplja gauda i ti sirevi, ne znam šta se dešava. Ovo su njihove, ove te robe marke, taj Freeway i ostalo. Sladoled, evo vidite, sa ovaj... sa pistačima 2,43, recimo, ni to nije mnogo. Onda imate njihovo kajmaki, to je, ko zna, ko je jeo ovde strašan sladoled i tako dalje. Ima stvarno zanimljivih stvari, ništa se ne razlikuje, hemija čak u nekim stvarima jeftinija kod nas, za neverovati. Neko mi reče skoro da je dezodorans, onaj Dav, 750 dinara kod njih, to je kod nas u Beogradu, a ovde sam ga našao za 3,5 evra. 3,5 evra, ko što da. Svašta ima. Ima kafe, evo, kilogram banana, evo, 29. Ne znam koliko u Beogradu, kažem, opet ne mogu da poredim cene sa Beogradom, jer nemam pravu informaciju, ovo mi je zapalo za oko. Bageti 0,76, u Beogradu baget košta 200 i neki dinar. 200 i neki dinar. Onda, idemo da vidimo tunjevina, komadi tune, 2,55, dva puta po 160 grama. I tako, to su sve neke razlike u cenama, naravno u Lidlu imate ovaj njihov ovaj katalog, kao i kod nas, isto, govorim ove šerpe, lonci, pokorci, njihove te ovaj, stvari koje su vrlo bitne. I naravno, dolazimo do jednog od marketa koji je meni omiljen. Zašto omiljen, sad ću omeći, zato što uvijek ima vrhunske akcije. Šest liminke Coca-Cola od 0,33 košta 3 evra, znači 50 centi. 50 centi puta ne bude 120, to je 60 dinara. Vi u Beogradu nemate kupi za 60 dinara, liminku više to, ja mislim da ne postoji, ja kad sam kupio poslije bilo je 70-75, verujem da se ništa, nisu cene u Rigi, to će sigurno. Evo recimo Pantempro je 2,69, onda recimo Aloma neki 2 plus 1, besplatan za 5 evra, dobijete 3 sladoleda. 3 sladoleda od to je 3 litre. Razumete? To je stvarno, stvarno odlično. Ovaj Picijas je jedan od pretendenata da bude ozbiljan market. Ima i sada već po celoj Grčkoj ozbiljna firma i vidim da se razvija. E sad, ono što je dobro za ljude koje vole, koje mogu da ponesu to naravno, uvek kupujte upakovanu fetu u metalnim ovim posudama, zašto to traje, možete da preneste preko ulice, nije nikad problem, niko to i ne gleda, naravno, kaže da što možda traje, ne može se pokvari, to je mnogo dobra stvar. Rio Mare, recimo dve ove po 160 grama, 4,19, ja ne znam kod nas kad je na popustu, bude 3 komada za, kada je si jedno 600-700 dinara, tako se nešto sećam.
ulje, ja pogledam cenu ulja da vam ne pričam, evo ovdje sam stavio prst, Minerva 5,5 evra 1 litar. Nema to, to nema kod nas. I treba, naravno, uvijek se baviti tim stvarima kao i u Beogradu, da imate što više kataloga, dobijete što više radnji. Ovdje nema mnogo tih, kaže, ima Discount Mart, ima Picijas, ima Lidl, to je ovdje. I imate Mitika, su privatne radnice koje su povezane, koje su jednostavno u jednom kao, napravili su svoju jednu firmu iz koje ide sve, ima po Parali, po Olimpik, Biću i tako da, tako da. Ali ovaj, ne mogu da pariraju sa cenama nikako ovim sistemima, jer ovi sistemi su mnogo, mnogo ospini. Što se tiče sokova, sad je Lidl Coca-Cola izbacila novi sok, zove se Fruita. To su sokovi koji koštaju otprilike 80 centi, 70 centi, litar, 90 centi do 1 euro. Coca-Cola njihova, kao što ima ova Amita, oni su kupili firmu Amita, ali imaju i taj brend sada u Lidlu. Verujte mi, ozbiljan sok za jeftine pare, i to kod nas više nema. Evo ovdje sad ima kao reklama, ali ovo je samo za Zero Coca-Colu, 3,20 je 6 komada. Još uvijek je u marketu, običan Coca-Cola 3 evra, 6 komada. Koga to zanima, naravno. Energijska pića su naravno jeftinija, Monster ovdje košta 1,10. Za 1 euro može da se nađe nekada euro 20, zavisi šta, kod nas je 100, ne znam ja, 50, 60, 70 dinara, i tako dalje, i tako dalje. E sad, da vam pronađem samo ono što sam želeo, evo ovako, Nivea 2,25, imate i rolone, fa i tako dalje, i tako dalje. To je za žene, muškarce, na pobeć, šta koristi, naravno. Eto, prilike, ovo su neke sada feri, a to ne koristim, pa ne znam neku cenu da kažem. Ali, ovaj, evo, litar i pol Coca-Cola, euro 10. Euro 10, koliko mu to ovdje, 130 dinara. Eto, znači, sve sa katalogom. Ja sad kažem opet, u Pepkokoriju sam imao jako lošu ovaj, situaciju sa tim stvarima, zato što jednostavno, sve je mnogo, mnogo skupije. Sad vi kad dojete niste navikli, recimo da može tamo je kilogram piletine košta u tom trenutku, lažem, nije kilogram, 750 grama piletine, 14 evra. Su bile neke bolesne cene, ja to ne kapiram jednostavno, nije mi jasno. I onda kad sam došao ovdje, sve to neko mnogo, mnogo, mnogo jeftinije, drugačije sve, kao što sam rekao, tamo se naplaćuju ležajke, ovdje nemate naplaćivati ležajke, tamo je sve drugačije, ovdje sve drugačije, ko šta voli, ko šta želi, da ne ulazi mnogo u toj rasprave i priče, e, znaš, ovo je prljavo, tamo je lepo, i tako, svako mogu da napravim iz jedno s drugo mjesto loše i dobre stvari, ali definitivno idite tamo gdje se vama sviđa, gdje vi želite da idete, gdje je vaše srce dobro, sve ostalo totalno, totalno zanemarljivo, i sve ovaj, može da se prebrodi, naravno. Bitno je i najbitnije da imate osiguranje. Ljudi, nemojte krenuti bez osiguranja nikada. Verujte, situacija na moru može bude i sekundu osiguranja, se komplikuje nekom, ne daj Bože nikome osiguranje, platite se koliko treba, jedan i pol euro po danu, lako, mirni i nema problema. Eto, na kraju snimka imat ćete snimak iz Lidla direktan, da vidite kako to izgleda, i to je to sad današnji snimak, kao što sam rekao, sutra se vidimo neki novi stil, nešto novo, naravno. Prijetan dan, čuvajte se, svako dobro. Lidl Paralija. Došli smo da vidimo kakve su cene, da vam pokažem. Da uzmemo prvo kolica, pa ćemo dalje. Lidl Paralija, evo cene, kao što vidite. Sad ćemo vidjeti 5 litara ulja, 28 evra, ananas, evro 10, evro 11, paprike 2,70, evro 70 paradajz, krastavac 38 centi. Pecivo su inače skupljene kod nas, evo vidite, euro 15, 80 centi, evo konflex pola kila, euro 29, toliko je prilike i kod nas isto, samo što mnogo račnih vrsta ovdje imate, sa voćem, sa čokoladom i tako dalje.
Evo vidite cena sirova. Jeftinije sirovi nego kod nas. Poslije vam preračunati koliko je to na 100 grama. Ovo su, kao što vidite, popusti, 625 grama fitnessa, 2,78 pločice, ovdje imate neke biskvite, sve otprilike stiče cene kao kod nas u Beogradu, ništa se mnogo ne razlikuje. Kao što vidite i ovdje imate park side, isto sve uređaje, sve kompletno, ista priča kao kod nas. Evo za one koji imaju djecu, kao što vidite imaju pampersi, imaju svoje.